Sada se, dragi prijatelji, nalazimo u jednom drugom delu grada koji se zove Komuna 9. Iza mene je takozvani spomenik Pablo Escobaru u ovom delu grada, dakle u Komuni 9. Pabla Escobara obožavaju, smatraju ga za pozitivnog lika, sve je tako u njegovom znaku. Evo, nalazi se ovde jedna radnja El Patron. Možete da kupite neke suvenire i tako. E, zašto ga ovde obožavaju? Pa zato što je Pablo ovo izgradio. Bar jedan deo ove komune. Koliko sam čuo, oko nekih 400-450 kuća je izgradio i podelio sirotinu. Naravno, nije to radio samo zato što je želao opštu dobrobit. Kasnije iz ovih siromašnih naselja i kuća regrutovao mladiće za svoju vojsku, za svoje potrebe. Ali eto, ipak je učinio i jednu dobru stvar. Tako da ga ovde, kao što vidite, jako puno poštuju i vole. Ovde, dakle, Pablo obožavaju. Ovo je spomenik posvećen njemu. Nešto kao neki mali mauzolej. Ploče zahvalnosti Pablu. Tu možete kupiti razno razne suvenire. Čašice, flaše. Smali kartela. I ovdje još jedan mural. Pogled odavde. Dakle, to je druga komuna, nije Komuna 13, Komuna 9 je u pitanju. Medeljen je inače podeljen na te komune. I eto, to bi bilo to što se tiče spomenika Pablo Escobaru. Jedan deo grada da ga obožavaju, mada generalno gledano daleko da je bio pozitivan lik i daleko toga da ga cela Kolumbija obožava, ali kao što rekao, ovde je izgradio jedan deo ove komune, izgradio domove za nekoliko stotina ljudi, tako da eto, ovde ga volim.